da je veoma ozbiljna stvar. Mislim, i u moje vreme je bila ozbiljna i puno se radilo i dan danas radim stalno. Celog života mora da se radi i to moraju da shvate. Mladi ljudi misle da je sad potrebno samo to školovanje, kratko, i to je to. Međutim, nije, na tome se ne završava posao, to je tek početak. Kraj školovanja je meni bio početak da krenem stvarno da radim ozbiljno i da radim na pravi način. A opet treba završiti i školu, sve veća konkurencija, sve se više vežba. U svetu klinci vežbaju po ceo dan, bukvalno. U Evropi je isto takva situacija da imam previše muzičara, dolaze sa svih strana sveta, jako velika konkurencija, tako da ljudima koji kreću to savjetujem, znači, prvo jedno dobro informisanje o svemu i to je to otprilike.